Nova pozorišna sezona stiže u Sportsko-kulturni centar Obrenovac. U maloj sali u toku sljedeće nedelje program i za najmlađe, ali i za odrasle. 22. oktobra biće prikazana lutkarska predstava Šljivarski boj, jedinog aktivnog profesionalnog lutkarskog pozorišta u Obrenovcu. Šljivarski boj je tipična srpska priča o dva kralja koji se svađaju oko jedne šljive. Jako duhovita predstava i ova predstava je uzela dve nagrade na međunarodnim festivalima, tako da pozivam publiku da dođe da vidi i da uživa u njoj. 26. oktobra od 20 časova još jedno izvođenje predstave Papagaj, rađene po tekstu Danila Kiša. Ono što je interesantno, to je da naš sugrađanin Ognjen Drenjanin igra jedan od likova. On je sada diplomirao glumu. Pored njega su još dva mlada diplomirana glumca. Ova predstava će biti izvedena u maloj sali Sportsko-kulturnog centra, koja je opremljena najnovijom tehnikom, i tako da će publika svakako imati potpuni kompletan ugođaj. Predstava Veliki talas zakazana je za 11. novembar. Tanja Bošković, Ljilja Stjepanović, Stevan Pijale i drugi pozorište na Terazijama stoji iz ovog projekta. Predstava će biti izvedena 11. novembra u 20 časova u Velikoj sali Doma kulture. Ulaznice su za parter su 700 dinara, za balkon 400 dinara. Bogata pozorišna sezona očekuje se u narednom periodu, a dve predstave su već rezervisane za obrenovačku publiku. To su Dva mirisa ruže od meksičkog pisca Emilija Karabaljida, gde isto učestvuju naše dve maestralne glumice, Ljiljana Stjepanović i Elizabeta Đorevska. Još jedna zanimljiva predstava sa Milanom Kalinićem, Ko je ovde idiot. Ulaznice za sve predstave mogu se kupiti na blagajni Sportsko-kulturnog centra po uobičajenim cenama, s tim da studenti i učenici karte za balkon mogu nabaviti po ceni od 200 dinara.